Ljudi, nacija nam je u problemu, društvo nam je u problemu. U Vranju smo šetali gradom sa ljudima, a u Leskovcu je, nas je sačekala, pa stvarno je malo reći, prepuna sala. Posle dugo, dugo vremena sam osetio ono čemu smo se zapravo i nadali kad smo celu tu stvar sa proglasom pokretali, a to je nekakva energija koja se vratila među ljude. Jedna od želja mojih, a i drugih saradnika u proglasu, između ostalog, je bila da proglas nikako ne ostane nekakav zatvoreni krug ljudi. Naša ideja je bila da to zaista bude jedna svenarodna baza nekakve saglasnosti o nekakvim minimalnim standardima koje kao društvo moramo da ispunimo. Ne može postojati demokratija sa dezinformisanim građanima. Svuda vidite ljude koji su željni, koji hoće da kojima je potrebno da pričaju, kojima je potrebno da ih neko čuje, kojima je potrebno da čuju drugačiju reč i osjećaju da je i nama potrebna podrška, ne samo njima od nas. Izvorni nosilac suverenosti je građanin. Pasivnost i skepsu je uvek lakše razviti nego optimizam i akciju. O nas koji se usuđujemo da kažemo da nešto možda ne valja u ovom društvu, naziva stranim plaćenicima, špijunima, a ovi koji aplaudiraju su patriote. Vrhunski odraz patriotizma u narednih 50 godina će biti ko najstrože poštuje zakon. Kada dođe do nekakvih promjena u društvu, svedoci saradnici niču kao pečurke posle kiše. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1, moje ime je Ivan Ćosić. Na početku želim da vam se zahvalim što ste ovde uz nas. Ostavite nam neki share, like, subscribe, zapratite nas na društvenim mrežama. Ukoliko želite nas podržite, imate join na YouTube-u, Patreon ili PayPal, svi linkovi su u opisu ove epizode. Takođe, brzo ću ove servisne stvari. Hvala našim sponzorima, to su Beans Kafa, uz koju razgovaram sa svojim gostima. Beans ima sjajnu ponudu espresso na koju se možete pretplatiti da vam mesečno stiže na vašu kućnu adresu. Ukoliko želite pravi espresso u zrnu koju meljete u ovako jednom aparatu koji je iza mene, njihova ponuda je na linku u opisu ove epizode. Naš drugi sponsor je Scandinavian Design Center, u njihovim stolicama sedimo. Scandinavian Design Center je jedna porodica brendova koja vam omogućava da opremite svoju kancelariju, bilo u nekom poslovnom prostoru ili u svom domu. Takođe, njihov link je u opisu ove epizode. Naš treći sponsor je Grooming Masters, oni nude sjajne proizvode za negu brade i kose ili brijanja. Ukoliko vam je potreban pravi poklon za muškarci ili ukoliko želite same sebe da častite za neko pravo hedonističko brijanje ili nego svoje kose ili brade, Grooming Masters link je takođe u opisu ove epizode. Takođe je Grooming Masters svim gledaocima ovog podcasta omogućava popust od 15%. Sve što je potrebno jeste prilikom kupovine da ukucate JPJ15. Moj gost u ovoj epizodi je Miodrag Miša Majić, sudija apelacionog suda, doktor pravnih nauka i pisac. Povod za ovo gostovanje je to što je on jedan od 14 pokretača inicijative Proglas, o kojoj se mnogo pričao, bila za celu Srbiju, a drugi povod je to što je jedan od njegovih romana, Deca zla, ekranizovan i u formi serije je ovih dana, ovih meseci, emitovan na platformi ili pušten na platformi HBO i možemo svi pretplatnici HBO mogu pogledati, tako da o toj seriji se mnogo pričalo. Njegov raspored je dosta zauzet, tako da smo ugrabili malo vremena da snimimo ovu epizodu. Uživajte u njoj. Dobrodošli. Bolje vas našao. Ja uvijek počinjem podcast sa tim, to mi je bio jedan gost i rekao, on voli da pita ljude šta ima na ovo lepo. Jer često je pitao ljude šta ima novo i onda oni krenu nešto ružno, kao neki nešto dnevno, šta ima nešto novo, lepo. Ima lepih stvari čak i u ova vremena, čini se, koja ne ostavljaju mnogo prostora za lepo. Evo, stvarno je, došao sam pre par dana, sad više ne znam, toliko se brzo odvijaju događaji sa juga Srbije gde obično
kažemo kako se teško živi, kako nije to to, ovaj, i to definitivno jeste da se teško živi, ali recimo prelepo nas je začekalo vreme i divni ljudi. I, ovaj, i dalje sam pod tim utiskom. To su Vranje i Leskovac. Ljudi, Vranje i Leskovac, to je neverovatno bilo. U Vranju smo šetali gradom sa ljudima, a u Leskovcu je, nas je sačekala, pa stvarno je malo reći, prepuna sala ljudi, ovaj, koji su sedeli, stajali, ulazili, znači, posle dugo, dugo vremena sam osetio ono čemu smo se zapravo i nadali kad smo celu tu stvar sa proglasom pokretali, a to je nekakva energija koja se vratila među ljude, makar eto u tom trenutku kad smo bili tamo. I divno smo se osjećali, vraćali smo se nazad kombijem i pričali smo o tome kako je vredelo, eto, i da ničeg drugog ne bude, a bit će, ovaj, kako je vredelo. Da ima ljudi. Da ima ljudi i da ono što je, kažem, bar meni, ja vidim i drugim ovim mojim kolegama, saradnicima na tom poslu, najviše nekako upadalo u oči ta jedna strahovita apatija među ljudima, ta namrštena lica na ulici, nekako kao da je sva energija iščilela i da su ostale samo brige i nekakav onako životarenje. To smo želeli nekako da probamo da preokrenemo. I nekako nam se čini da eto, gde god odemo da se to i dogodi. Kakva razlika između otvorenih i zatvorenih prostora? Pošto negde kad nađete na zatvorene prostore, na kraju odete na otvorene, na kraju oni koji su zatvorili prostor naprave sebi medveđu uslugu. Da, tako se događa. Razlika jeste velika. Različito se ljudi ponašaju u zatvorenim, otvorenim prostorima. Različito se razgovara u zatvorenim i otvorenim prostorima. Različito se verovatno i mi koji im se obraćamo, ponašamo. Kada govorite na trgu pred puno ljudi, kada čujete taj neki huk mase koji odgovara od onoga što je u zatvorenom prostoru. Međutim, s druge strane, zaista, kažem, toliko smo imali i sreću i zadovoljstvo da gde god odemo i zatvoreni prostori su skoro pa otvoreni. Koliko je ljudi, da se polako briše ta granica. Evo, koliko znam, sad će u Nišu biti sledeći veliki otvoreni prostor u nedelju. Pre toga, evo, juče je opet bio zatvoreni prostor. Tako da se ide tamo gde je moguće. I nažalost, eto, kažem, to je višestruko sad interesantno posmatrati uopšte tu ideju koja je nažalost ovde kao i mnoge nastranosti dobila nekako pravo života, nekakav legitimitet da ste vi zabranjeni, a ne zabranjeni zato što ste nekakav, šta ja znam, nepristojan čovek ili prikazujete nekakve opscene materijale ili nego ste zabranjeni prosto zato što ne podržavate očigledno vladajuću ideju. I to je sad već postalo kao opšte mesto, kao pa naravno nećeš dobiti prostor, kao da su ti prostori od domova kulture, opštinskih nekakvih sala, u Kragujevcu je bila u pitanju skupština grada, sala koja dakle svima pripada i tako dalje i tako dalje, pa sve do privatnih prostora. Evo, u Vranju smo imali dogovorenu hotelsku salu, da kao potpuno je okej da se tebi zabrani dolazak tu. I nekako, kažem, i na to su ljudi izgleda navikli i mi se trudimo da ih probudimo i na taj način, ja kažemo, ljudi, to nije normalno, ne zato što smo to mi. To uopšte nije normalno društvo u kojem se ljudima zato što misli ovako ili onako, nešto što nije ničije. Jel te, nije to sad, ja sam pitao kod vas, daj mi stan, pa ću ja tu da puštam muziku koju ti ne voliš. Da. To su prostori koji bi svima trebalo da budu dostupni pod jednakim uslovima, ali eto, kod nas je to potpuno, kao pa da, pa naravno ti neće dati. Privatizovana država. Da, potpuno.
Koja razlika između, recimo, Zrenjanina gde ste bili i Vranja? Koliko je razlika ta severna, rekli ste, u tim podelama? Da nas često i dele na sever i jug i na ovo i na ono. Da, strašno prvo mnogo dela. Ja bi samo pre toga rekao par reči o tome, jer mi se čini povremeno da nismo svesni koliko se izgleda i na tome temeljno radilo. Na polarizacijama? Da. Jedna od najvećih tema. To je strašno i kad god sam o tome razmišljao, shvatio sam da bez obzira što eto kao malo mislim i o tome, malo to posmatram, da svaki put kad zagrebem zapravo samo površinu i vidim koliko je to mnogo dublji problem ovog društva. Zapravo kao da nema transverzale po kojem nismo podeljeni i po koje se to nije brižljivo negovalo, počinje iz detinjstva Zvezda Partizan. To je prva podela. Pa moguće, da. To je prva prava podela. Ja sam, eto, na žalost ili na sreću, davno ostavio iza sebe to navijenje, iako sam kao klinac bio ozbiljan navijač. Moguće da i to, pa nisu ni oni koliko vidim nešto povukli na tu stranu. Ja sam strašno bio navijač, mene baba pokojna povukla, interesantno, baka, pa je strašno gledala fudbal, pa me ona na to i na utakmice i tako dalje. I onda je to zamrlo kod mene negde, upravo onih 90-ih godina, praktično nakon Barija, to je poslednje kad sam se ja ozbiljno ono, bio zagrejan. Nije nakon Sampdorije u Bugarskoj. Tu stvar, ne. Ove stvari su strašne, znate, ja gledam evo i sada, čak i lepe stvari kad se dogode, evo, lepe, u smislu, evo gledam danas, juče, više ne mogu da ispratim, strašno je puno informacija, jedna od želja mojih, a i drugih saradnika u Proglasu, između ostalog, je bila da Proglas nikako ne ostane nekakav zatvoreni krug ljudi, već i sami ljudi koji su ga pokrenuli nisu istomišljenici po mnogim stvarima. Naša ideja je bila da to zaista bude jedna svenarodna baza nekakve saglasnosti o nekakvim minimalnim standardima koje kao društvo moramo da ispunimo i da to bude, pa eto tako, zaista jedan svenarodni krik, apel, ljudi, nacija nam je u problemu, društvo nam je u problemu. I onda vidite koliko su ukorenjene te podele kod nas kad se pojavi, što mene jako raduje, da neko ko ima recimo desnije ideje se priključi Proglasu, odmah skoče kao ovi drugi, šta će ovaj, kad je obrnuta situacija, ovi drugi. Nekako smo potpuno naučeni da mi moramo da se posmatramo preko tih plotova i da kao da nema ni nekakvog minimalnog zajedničkog interesa, što vi kažete, ako ti navijaš za Zvezdu, da li će nam biti čista voda, ni to nije više zajedničko pitanje. Peko sam roštilj za Partizanovce. Da, varijanta, znači, kada se sretneš sa nekim i kada se upoznaš jedan na jedan, to sam baš primetio. Prijateljstvo jedan na jedan je često varijanta oko čega se slažemo. Šta su nam zajedničke stvari, da li volimo istu muziku, da volimo ono, iste stvari, a kada je grupa i kad treba da prihvati jednog novog nekog, on gledaju šta, po čemu se ona razlikuje od identiteta grupe. Da, pa to, ali kako kažem, to su neke ono primarne podele, ja ne znam zašto smo... Kao refleks. Refleksi koji se ipak negde, kako kažem, nismo mi baš ni tako mlada nacija, ni tako mlado društvo, to su neke stvari koje je trebalo davno ostaviti iza sebe, pa imate konsenzus oko nekih minimalnih zajedničkih stvari, interesa koje ne dovodite u pitanje, jel te? A onda se sad razlikujemo da li ovaj, nemam pojma, za monarhiju, ovaj za republiku, i to je potpuno legitimno. Krenemo od konsenzusa, pa kako promisimo? Tako je, a mi nekako kao da je naša suština i odrednica podela. I da je to jedini konsenzus, da moramo stalno biti podeljeni i da se slučajno ne dogodi da se nekako približimo oko nekih stvari. Ali mene raduje, kažem, uprkos tome, mi smo zadali sebi među mnogim drugim na izgled nedostižne neke ciljeve, kad smo u sve to krenuli, jedan od njih je zaista bio da pokušamo da
okupimo što širi front ljudi, upravo na tragu tog neprihvatanja činjenice da ispada da kao više ni o čemu ne možemo da se složimo. I to je, to je, čini mi se, makar malo, ne čini mi se, sad sam siguran, makar malo okrnjeno proglasom. Da, uspeo je, i to mnogi sad već kažu, da možda prvi put posle 5. oktobra ipak zahvati jedan daleko širi front i da se ne može spočitavati, ne, vi ste sad samo ova ideja ili ste samo ova ideja ili ste samo Zvezda ili Partizan. U čemu su onda te sličnosti između Zrenjanina i Leskovca i Vranja? Sličnost osnovna je ta potreba ljudi koju smo na svim mestima videli, i u Zrenjaninu i u Vranju i Leskovcu i u Valjevu, ta potreba da se ponovo pronađe razlog i nada i smisao. To se bukvalno vidi kod ljudi da ono što smo rekli na početku, da od te početnog stanja koje smo detektovali, te jedne apatije, te jednog osjećaja besmisla, sveopšteg, zapravo ljudima je malo treba da ponovo dobiju tu iskru i da ponovo prepoznate tu iskru u njima. Aha. To je potpuno jednako na svim ovim mestima. Na svim ovim mestima je to potpuno jednako smo prepoznali kod ljudi. Svuda vidite ljude koji su željni, koji hoće da, kojima je potrebno da pričaju, kojima je potrebno da ih neko čuje, kojima je potrebno da čuju drugačiju reč, jer u većini tih mesta koje smo obišli i obilazimo i dalje, ne u svim, ali u većini je gotovo u potpunosti medijska blokada i njima su ti skupovi, a to sam ranije prepoznavao i idući knjigama po Srbiji, njima su to bukvalno prozori u svet. I prilika da onog svog prijatelja, komšiju potapše po ramenu i bukvalno da kaže, ej, još smo živi, tu smo. Nismo sami. Nismo sami. I to je druga, eto, sami ste to izgovorili, čini mi se, bitna odlika proglasa, što su ljudi posle dugo vremena tako fragmentisani, tako razjedinjeni, tako oterani u neku vrstu ilegale, svesno, osetili, pa neka energija je sa mnom, ovi ljudi su sa mnom, nisam to više samo ja, nisam ja lud. Iza mene je sad, ne znam, 160, 170 hiljada ljudi, to je ozbiljna stvar, iza mene su ljudi koje ja volim, poštujem, i zaista su tu sa nama i govore nam da je moguće i da su i oni rizikovali i pozivaju nas da rizikujemo zajedno. I osjećaju da je i nama potrebna podrška, ne samo njima od nas, nego da je i nama potrebna njihova podrška. I da zaista u tom ambijentu se onda oseti, možemo sve, jer ovo, upravo suprotno poruci kojim se sistematski šalje, ne možete ništa, nikada iz ovoga nećete izaći. Meni se strašno dopalo jedno poređenje koje je moja koleginica Bojana Saović, i nekoliko puta sam citirao tu Žilja, na jednom od tih skupova rekla, i zastrašujuće, a i neverovatno adekvatno. Kaže, prolazila sam obuku za nasilje u porodici kao tužilac. I onda su nas stručnjaci za nasilje u porodici, psiholozi, naučili da su dva osnovna momenta kako nasilnik žrtvu, jer često se pitamo kako je moguće je tako dugo, a nekada i čitav život ostala ili ostao, uz nasilnika i da nije ništa probala, jel te, ili probao. Kaže, dva su osnovna momenta kako nasilnici vezuju žrtvu. Prvi je poruka koju šalju, nikada nećeš pobeći od mene. A ako se, i to je druga je, a ako se ikada i desi da pobegneš slučajno, a neće se desiti, naći ću te, ili, a za to vreme će biti još gore. I onda se zapravo
ideja o akciji sistematski slam. I ona je to povezala i meni je to fantastično bilo, kaže, pogledajte poruku koja se nama šalje kao građanima. Nema promene. Nikada nećeš promeniti, zapravo. Ako se slučajno desi da i promeniš, to može biti samo gore. I to paralela tog nasilnog obraćanja zapravo, siguran sam, ja nisam naravno psiholog, nije ni koleginica koja je to rekla, ali kad se o tome promisli, jasno je da to stvara abstinenta. Jasno je da to stvara čoveka koji je nezainteresovan za akciju, jer najbesmislenija je akcija koja unapred ne dovodi do odnosno nema nikakvu šansu. I to, kad ste pitali kakve su sličnosti, to je najveća, čini mi se, sličnost, ta energija koju osjećamo ovi ljudi i dolaskom i tim razgovorom i drugačijim rečima nas oslobađaju od tog začaranog kruga neuspeha i nemogućnosti. Ja mislim da se čak ta otupljenost i ta bezizlaznost da se već sistematski stvara. Naravno. Jer recimo bila je pre nekoliko epizode bila Bilja Stepanović ovde i iznala je jako mnogo stvari koje njoj ženi kao ekonomisti ne mogu da se dovedu u pitanje. U komentarima ispod epizode niko nije branio režim. Znači, sistematski je bilo rečeno, i baš smo pričali o izborima, da li treba da budu obavezni i ostalo, da li glasanje treba da budu obavezno. I onda sistematski su bili ono botovi koji su pisali nema izlaza, nema za koga da se glasa. Tako je. Znači, to je bukvalno... I to je nažalost poruka, kažem... To mislim da nisu svi botovi. Da, neki su sigurno. I ono kao korisni jer vide da je gomila komentara u tom pravcu. Imam utisak da neki ljudi koji to pričaju nisu više ni botovi, nego imaju onu misaonu zabludu da je najbolje da njihovo mišljenje bude onako kako je mišljenje onoga što oni imaju utisak da je većina. I to je, ali ne treba, kažem, nikako prenebregnuti i činjenicu da je na mnoge ljude uticao nametanje takvog stava. Dakle, kako kažem, ovu pasivnost i skepsu je uvek lakše razviti nego optimizam i akciju. To je po definiciji tako. A ako na tome još insistirate, kao što naša vladajuća politika insistira, ona šalje stalno tu poruku, nikada me pobediti nećete. To apsolutno automatski stvara pasivizaciju i abstinenciju. I nema ko da me pobedi. Da, to je to. Znači, šta ćeš da izlaziš ti da biraš nešto drugo? Ja znam da sam ja loš, kao možda sam ja i loš, ali nema ko bolji. Tako je. Tako je. I zato je meni to poređenje bilo, i zato je u trenutku kada sam i sam shvatio u kojoj meri su te dve stvari povezane, došao do toga da je ljudima nekako potrebno reći sličnu stvar kao paradoksalno i žrtvama nasilja. To je netačno. Taj obruč oko sebe moraš da raskineš. Niko ti nije dao od ljudi koji ti to govore ni život, ni uverenja, ni sposobnosti, ni sve ono što imaš, tu potrebu da im se ponovo udahne ili da se pomogne, da se udahne ta klica slobode. Onoga s kojim se zapravo svi rađamo, ali je negde na tom putu neki od nas pogube. Da, samo jako teško po nekim žrtvama da izađu iz toga. Jako teško. Veoma je ovo težak proces. I ovo je stvar, pa da budemo iskreni, da nismo i nas prvih 14, pa onda i svi ovi ljudi shvatili da je zaista došlo do kraja, ne bi se verovatno ni sada okupljali, ne bi prolazili ovo što prolazimo, ne bi se neki ljudi koji su zaista zaslužili u punom kapacitetu da uživaju u penziji i da, što kaže, ko šta voli, radi, odmaraju se, ne bi sada
uzduži popreko putovali po Srbiji i išli i razgovarali s ljudima, ali zaista kod svih nas taj osjećaj da smo jako, jako zabrazdili bio i ostao dominantan i da ako se nešto ne preduzme, da će opet morati da se čeka novi moment, a svaki naredni moment će biti sve teži i teži, sve gori i gori. Vaš 14 je krenulo. Svaki od vas je praktično još po 10.000 doveo na sebe, koliko sad već skoro 200.000. Ovo će biti emitovano za 2 dana, tako da možda stigne do 200. Kako da sada izbjegnemo drugi efekat? Ima tamo 150.000, ne treba im još i moj potpis. Zašto je važno da i danas ljudi potpišu proglas? Uopšte to razmatranje ljudi kao broja je takođe jedan od tih nekih bočnih aspekata ove zablude o koje smo govorili. To je takođe dehumanizacija. Potpis proglasa, i mnogi su pitali šta je uopšte, zašto potpisujem proglas, kakve veze ima, eto, šta to uopšte znači. Najpre čitava ideja, i mi smo i to govorili i razgovarali o tome sa ljudima, rekao, mi prvo želimo da pomognemo u stvaranju ili ajde kažem u povratku na jedno društvo u koje vas nikad niko, ni u kakvoj situaciji više neće terati da svoj glas date ili ne date, da će to biti potpuno individualna stvar, gde nikad nam se više u životu neće dogoditi da te neko prisiljava da slikaš ličnu kartu, da zoveš još njih 5, da se zaklinješ da ćeš dovesti babu, mamu i tetku i tako dalje. Da ti od toga zavisi posao. Potpuno individualna stvar osjećaja tvog da upravo to mora biti proglas. Znači, da li ćeš dati potpis ili ne, da to treba da bude jednostavno tvoja lična odluka, kao što i moja bila kada sam odlučio da pristupim u ovih prvih 4. Jednako. Znači, šta je značio i moj da proglas bi bio i bez mene i bez bilo koga tamo, to što je sada, ali moja unutrašnja potreba, iskrena unutrašnja potreba bila ta, ja se rekao, ja želim svoj glas da dam za ovo. I naša ideja da je zaista, da svako ko tome prilazi treba. I onda sam u Leskovcu to i rekao ljudima, pitaju često šta je proglas. Proglas je upravo to, daj svoj glas, oglasi se, pogledaj koliko je ljudi oko tebe i onda zajedno sa tim ljudima kreni u nekakvu akciju i promeni nabolje društvo, korak po korak, neće ići brzo. Jako dugo smo dozvoljavali da se pred našim očima ono razara, misleći možda da ne možemo ništa, možda zaista u nekom trenutku i nismo mogli više, ali osvesti to da osim tebe, baš tebe, ne onog do tebe, to ne može da se učini. A deo te zablude, kažem, je i to, pa ne, neko će drugi, kakve veze ima. Kakve veze ima i na danu glasanja, dal sam ja, kada... Ne, ne, ima veze svaki taj čovek, jer niko nije od tvog glasa vredniji. Da. Na danu glasanja naročito. Nema glasa koji je vredniji od tebe. A tako i u mnogim drugim stvarima promene društva, naročito, te ljudi misle, sad nije bitno šta ja kažem, bitno je šta kaže Ceca Bojković, Miša Majić ili Vlada Kostić. Ne, jako je bitno šta kažeš, jesi ti, ja to uporno pričam i uporno govorim ljudima, moraš da shvatiš šta je to da si ti nosilac suverenosti. Ne predsednik Republike, ne premijer, ne poslanik, izvorni nosilac suverenosti je građanin i to je tako i u Ustavu i ne samo u ovom Ustavu, nego u većini Ustava sveta. Samo što kod nas se ne poštuje. Ali da bi se poštovalo, mora prvo to građanima da se objasni. Ja sam puno puta stekao utisak da je deo ove velike zablude i prevare u koje živimo nepoznavanje tih osnovnih postulata društva koje smo mi u Ustavu zapisali. A to je da je ovo država svih građana koji u njoj žive. Znači, naša u punom smislu zajednička kuća, sad kao što je ovde vlasnik ste vi i možda još neko, to je vaš. Tako je država ravnopravno vlasništvo, da tako kažemo, svih nas koji živimo.
A dešava se jedna potpuna smišljena inverzija da smo mi potpuno nebitni tu. Da smo mi tu, ne znam, da bismo vukli tu galiju u kojoj gore negde na vrhu sede neki ljudi koji završavaju svoje poslove, bogate se, nameštaju svoju tazbinu, rodbinu i tako dalje. Znači jedna totalna inverzija da smo im mi dali punomoćje da nas zastupaju, a oni rekli, sad zamislite, date punomoćje, on kaže, više mi uopšte ne trebaš. Javi se za 4 godine ponovo da to produžimo, umeđu vremenu ja ću da prodajem, kupujem tvoju imovinu, da radim šta god hoću. Umeđu vremenu ne važi, umeđu vremenu ne postojiš. Punomoćje postoji samo taj dan. I plus ono što je najopasnije, a time se vraćamo na priču podele, direktno suprotno ustavu ove zemlje, koje je temeljni akt naše zajednice, kako smo se dogovorili da ona izgleda, umeđu vremenu će prava jedna ili ako hoćete često i prava imati samo ljudi koji aplaudiraju, a svi oni koji se usude da se upitaju ima li tu nešto sporno, prema radi kad se dovodi u vezu ministar sa mafijašima, momentalno prestaju da budu deo ove naše zajednice. Oni postaju nekakve lutke za iživljavanje, za pljuvanje, za mete, za ko zna šta, samo zato što su se sudili postaviti. To je jako, jako opasno i u tome, nažalost, prednjači onaj ko bi poslednji to smeo da radi, a to je predsednik Republike. I njegova osnovna dužnost po Ustavu je da kaže, manifestuje jedinstvo države i građana. I vi sad kad pogledate tu ustavnu kategoriju i ono šta radi predsednik Republike, to je, ne može biti suprotnije od toga šta je njegova osnovna ustavna obaveza. On nas proglašava neprijateljima, on nas proglašava protivnicima države, on nas koji se usuđujemo da kažemo da nešto možda ne valja u ovom društvu, naziva stranim plaćenicima, špijunima, a ovi koji aplaudiraju su patriote. Znači, direktna podela društva. I to je u punoj meri protivustavno. No, ili totalno nebitnima. Da. To je čak benigno. Da. To je čak benigno nebitni, ali je opasno nazivati jedan značajan deo ipak populacije, koji iz nekog razloga pokušava da... ja sam često... Kad su me pitali neki novinari, kaže, pa šta više da ga pitam, rekao, imao sam nekoliko ideja šta bih ja pitao u tom razgovoru. Jedno od njih je sigurno bilo, ok, mi smo svi Nikogovići i strani plaćenici i mizerije ljudske. Ima li neko koji je rekao da se ne slaže u punoj meri sa načinom na koji se ova država vodi, a da nije to isto? Dajte mi jednog. Jednog. Nemoguće je da baš ne postoji ni jedan od nas koji smo nešto, ja jesam, eto, Nikogović, neznalica, strani plaćeni, idemo. Ali dajte mi, molim vas, jednog koji je najmanju stvar zamerio, ukazao da nije. Ja ga nikad nisam vidio. Znači, akademici, sudije, tužioci, advokati, radnici, pevači, sportisti, glumci, svi postaju Nikogovići onog trenutka kada se usude da kažu, pa čekajte ljudi, ovo možda nije najbolji način na koje ovo društvo. Onog momenta postaju ništarije. Kada misle bilo što drugačije. Ba, reč kada izgovori. I zato sam ja rekao, postoji li i jedan, pa da nam potvrdite da smo možda u zabludi. Nemoguće da ovo društvo nema ni jednog pristojnog čoveka, glumca, sudiju, muzičara, koji misli drugačije, a da nije ljudska ništarija. Uf.
Sa druge strane imamo tu mašineriju za učutkavanje glasova. Mislim da je to, da tu vas citiram, da ste to vi pomenuli negde, da ste to tako nazvali. Došli smo do toga da je postala utopija da je smenjiva vlast moguća. Imamo taj jedan ambijent da niko ništa ne može da promeni, a kada se pogleda matematički, upravlja se državom kroz podršku četvrtine glasačkog, podrškom četvrtine glasača. Da li je neko rešenje da u budućnosti očekujemo ili da tražimo da se promeni i taj izborni zakon, da glas bude obavezan, da glasanje bude obavezno? Sve više tih ideja, međutim, kao i u drugim oblastima, iako ne pretendujem uopšte da sam nekakav ekspert za izborno pravo, više nego svaki drugi obični građanin, ja nikad nisam za to da se po nekakvom naopakom, po nekakvom ekstremnom ponašanju automatski koriguju pravila. Jednako kao što moje prirodi, što opet kažem, ne znači da je to pravilan sud, nisu bliske obaveze bilo čega, pa i obaveza glasanja. To bi ipak, mislim, trebalo i bliže je tome da bude kako sloboda u pogledu onih koji glasaju za koga će glasati, tako i sloboda ljudi koji ne žele iz bilo kog razloga da glasaju. Mislim da je ovde ipak ključ u nečem drugom što mi takođe znamo, ali nešto smo takođe, nažalost, svikli. Sve bi to drugačije izgledalo da imamo elementarno pristojne uslove te utakmice izborne koja se ovde odvija, koja počinje ne na dan ili dva dana pre glasanja, nego koja počinje pravom, koja je takođe ustavna kategorija, svakog građana da bude informisan. Znate, mi smo i to pravo u punoj meri i flagrantno zatrli. Jer smisao izbornog procesa nije u tome da ti imaš ljude kojima si vezao oči i uši i rekao im ajde da me odvezeš do Užica ili Vranja. Smisao izbornog procesa je da si čoveka, da ga u takvom stanju je građanin svaki tvoje zemlje, da ima mogućnost da u onoj meri u kojoj želi se ravnopravno informiše o stvarima od značaja za zajednicu. Samo tada glasanje ima smisla. Glasanje koje mi sprovodimo je upravo to. Ćorave bake i idi pronađi gde je kafa ili gde su. A uspuću te još, em sam vezo oči i ometati nekakvim udaranjem u talambase i privlačiti mirisima na drugu stranu. To je potpuna inverzija i destrukcija ideje izbora. Dakle, drugačije bi sve to izgledalo kada bi makar ti mediji sa nacionalnom frekvencijom, koji su takođe ovde potpuno inverzirani, imali i određenu edukativnu ulogu koju su po zakonu obavezni da imaju, jer zato dobijaju naše blago. Ne dobijaju valjda naše blago da bi skaredne programe emitovali kao što je to da sada slučaj, i da bi, a na prvom mestu nacionalna televizija, RTS, da bi objektivno i istinito predstavljali građanima šta se dešava u ovoj našoj zajednici. Mi plaćamo RTS, svi, i kroz onaj dodatak, isključivi racio, mi kažemo to pravnici, racio legis, osnov za određenu normu i obavezu koju imamo prema RTS-u, za razliku od drugih medija, zato što on kao javni servis ima obavezu da nas nepristrasno izveštava o svemu
I to je razlog zašto on nije privatna televizija koja se bori na tržišnoj utakmici. I mi to svakog meseca plaćamo. Svi građani ove zemlje plaćaju. Istovremeno, većina nas, ajde ne kažem, svi znamo da RTS to ne radi. Da on svoj deo obaveze ne izvršava. To je slično kao da uzmete majstora i kažete ja želim da ovo bude uredan prostor, da ga krečiš, da ga sređeš, ja ti mesečno za to plaćam 300 dinara, 500, 1000, nije bitno. I on mesecima to ne radi. On mesecima radi nešto potpuno suprotno vašem dogovoru, ali vi ste i dalje zakonski obavezni to da plaćate. I vidite da on, umesto da kreči vaše zidove, ih posipa farbom, umesto da čisti vaš prostor, proliva vodu u nje, i tako dalje, i tako dalje. E to se dešava nama sa javnim servisom. A još veća posledica od toga što svi plaćamo nešto što ne dobijamo, je to što javni servis, umesto da ljude, kao što smo rekli, informiše objektivno o tome šta se događa, on ih drži u zabludi. O tome da se neke stvari nisu dogodile, koje su se dogodile, da su neke stvari imale veći značaj nego što su imale, a neke nisu imale nikakav značaj, i na sve to naravno da su neki ljudi, ono što smo malo pre rekli, nekakvi izdajnici i tako dalje i tako dalje, ili šta već. Recimo, ovo što se dešava sa Proglasom, dan kad je izašao Proglas, ja se sećam, u Dnevniku uopšte nije bilo predstavljeno. Za većinu medija, eto, ne bude da sam ja i subjektivan, tog 7. novembra to je bio događaj dana. Izašla je jedna grupa ne baš potpuno nepoznatih ljudi i rekla je nešto što jako dugo ovde nije rečeno. RTS kao javni servis i ljudi, a mnogih ima takvih koji mogu samo RTS da prate, o tome nisu znali ništa. Za njih ta informacija nije postojala. U spektru informacija toga dana šta se dogodilo, to se nije dogodilo. I sad, kako očekivati da će čovek, glasač, e sad, puta koliko dana, puta koliko takvih dnevnika za različite stvari, kako on može doneti odluku i na tim izborima, ako hoćete i ne samo na izborima, i druge životne odluke. Ako on potpuno je, ajde sa drugom analogijom da se poslužim, kao pilot kome su vezane oči i uši, a treba da nas odveze u Štokholm, na primjer. Kako? Nema nikakvu mogućnost. On će voziti tamo gde mu govori pogrešan signal, ili gde ga usmerava ovaj koji ga navodi da ide tamo gde nije to mesto, i tako dalje, i tako dalje. Tako da je to vrlo, vrlo opasno, i zato kažem, nisam nužno za to što postaje sve popularnije obavezno glasanje, ali sam za to da se izuzetno ozbiljno u društvu za koje se nadam da će ipak krenuti jednim, makar nešto drugačijim pravcem, ovom pitanju posveti najveća pažnja. Ne može postojati demokratija sa dezinformisanim građaninom. To ne postoji. To su potpuno nemoguće stvari. Prvenstveno sam mislio da su ljudi koji ne glasaju generalno se isključili od vesti, jer jednostavno više ne žele ni vesti, a one nikakve, i prosto mislim da u današnje vreme novih tehnologija koliko toliko da građani uglavnom koji ne glasaju imaju pristup vestima, mogli bi da ih nađu kada bi želeli, kada bi trebalo, pa sad moraš da glasaš, pa ajde da i da se informišem, pa gde da nađem podatke i sve to, tako da u tom nekom... Pa da, ali svuda, uvek, u svakom društvu imate jedan broj građana koji nikad ne glasaju, ili se to malo menja, ali imate i one koji nikad ne glasaju, prosto smatraju da je to stvar koja se njih ne tiče, i to je nemoguće, što se kaže, u potpunosti takvu stvar promeniti, ali ja sam uveren u to da kada bismo imali, ne govorimo o apsolutnim kategorijama, iole pristojne i objektivne medije, makar one koji dopiraju do većine građanstva, da bi se ta slika značajno promenila. Jer, evo,
ne smatram da to treba bude samo proglas, ali evo proglas između ostalog sada govori i o tome u kojoj meri je značajno glasati, u kojoj meri je to bitno za proces demokratski, u kojoj to meri važno. Sad zamislite da je RTS trećinu vremena koliko su posvetile druge medijske kuće koje nisu nacionalnog značaja, posvetio toj misiji koju proglas ima, ja sam siguran da bi to do mnogih ljudi doprlo. Kao što to vidim na terenu kada dođem, kada ljudi imaju priliku da pričaju. Ali zakon u medijima imamo. Rekli ste baš na tribinama proglasa da imamo zakon o poreklu imovine. Imamo dva dobra zakona koje se ne primenjuju. I stalno se pričalo ko posle ove vlasti, a retko kad se pričalo šta posla. Recimo, to su dva zakona koje bi mogli da, ono, da se sprovedu u ponedeljak, što bi se rekao. Da, ja sam ne bez razloga i ne samo ja, kada smo pripremali uopšte proglas, spomenuo zakon o poreklu imovine, kao paradigmu. Pa pazite, svakom zakonu možete naći manu, ali vas uveravam da recimo zakon o poreklu imovine, utvrđuje poreklo imovine i on se zove i drugačije i posebnom porezu, kada bi se zaista primjenjivalo ono što piše, predstavlja izuzetno moćan mehanizam kojim biste mogli za relativno kratko vreme da ozbiljno promenite sliku države u kojoj su se ljudi potpuno neosnovano i neverovatno bogatili kroz nekoliko godina bez ikakvog objašnjenja i da zaista promenite sliku društva. Ali, mi smo šampioni donošenja zakona. Mi zakone donosimo, to je neverovatno, ja sam puno puta sa kolegama iz inostranstva govorio o tome, oni nisu mogli da shvate u okviru tih naših evropskih integracija, taj termin postoji, da smo mi jedna od zemalja koja najbrže i gotovo bez ikakvog problema usvaja te zakone koje postoje u Evropi. Kaže, većina zemalja zastane u tom procesu, pa vidi šta je tu usaglašeno, pa šta drugo mora da menja, pa da li će to uticati na privredu, da li će to uticati na poljoprivredu, na ekonomiju, na školstvo, na zdravstvo. Mi to donosimo na tone. I njima je to bilo nejasno. I meni je u početku bilo malo i teško, kako da vam kažem, da im to objasnim onako kako to zaista jeste, da im kažem, pa ljudi, znate vi zašto je to tako? Zato što ti ljudi koji po tom sistemu usvajaju zakon, ušte ne nameravaju te zakone da primenjaju. Jer to je, kažem, u društvima u kojima je zakon početak i kraj uređenja društvenog života potpuno nestvaran podatak. Mislili bi da sam nekakav cirkuzant, da sam nekakav neozbiljan čovek kad to tvrdim. I sad vremenom su i ljudi koji prate ovaj naš proces to počeli da shvataju. Da su ovde zakoni, jednog dana će nas, siguran sam, izučavati kako smo mi te zakone donosili na kilo, na bez ikakve ideje, i onda se redovno dešava šta? Oni vas na početku kao pohvale, usvojeni su ti zakoni, ustavne reforme pravosuđa, to je prvi korak, i onda redovno ide ambis. U narednom periodu se vidi da se ništa nije promenilo. Šta vam treba? Zakoni, dajte, mi ćemo to da usvojimo. A primena tih zakona, to ćemo da vidimo. To možda ćemo negde, možda negde nećemo. Negde ćemo ga primenimo gde odgovara našim interesima. Primenit ćemo, recimo, zakon o poreklu imovine na one koji nisu sa nama, ili ćemo da ne primenimo na one koji jesu i tako dalje. Ili ćemo da kažemo, vidi, zakon na tebe možda može da se primeni. Razmisli šta ćeš da radiš. To je neverovatan princip kako se mi odnosimo prema zakonima. I to je još jedna od stvari u kojoj bi, recimo, pomenuti javni servis mogao da ima ulogu da objasni ljudima. I vi znate šta znači uopšte zakon. I šta znači da to nije nikakva floskula, da je zakon iznad svakog pojedinca u ovom društvu. I da to mora da bude naš novi patriotizam. Naša nova paradigma patriotizma. Dakle, patriota može da bude samo onaj, ne onaj ko udara u talambase i svako malo se krsti i diže tri prsta ili šta ti ja znam, nego onaj ko će dođi da kaže, ljudi,
mi smo predugo funkcionisali kao nekakva poluanarhija u kojoj izabira onaj koji je na vlasti šta će da prihvati, šta neće, za koga zakon važi, za koga ne važi. Vrhunski odrez patriotizma u narednih 50 godina će biti ko najstrože poštuje zakon i ko smatra da će u Srbiji najvažnije pravilo pre svih biti zakon jednak za sve. E sad, koliko ćemo brzo doći do toga, do nas je? Jer zato majica svako zaslužuje dobrog sudija. Da, to je majica koju sam dobio od prijatelja i koja mi se jako dopala i zaista smatram da svako zaslužuje dobrog sudiju, bez obzira da li figurativno ili u direktnom smislu. Opasno je ako imaš sudiju koji nije dobar u najšem smislu reči. Da, ali ovo da zakon nije jednak za sve, to onako... I nekako stalno... Nisam baš najbolje shvatio, često i nešto parafrazirano kada ispričate, kao da ima dosta citata iz filma Balkanska pravila i često, šta su za vas Balkanska pravila? Ponekad ti zakoni kao da podlegnu balkanskim pravilima. Pa svašta, ja kad to kažete, naravno, balkanska pravila, šta su za mene, ja pomislim i na divne stvari Balkana, ali istovremeno i na ove u kojima balkanska pravila su i lepe stvari koje na Balkanu srećete kao retko, gde drugde. Evo, u Vranju sam probao prvi put u životu jednu pitu, ma kako to zvučalo sad prozaično, mislim da se samsa zove ili tako nešto, nikad to nisam probao. I to su balkanska pravila, ti neverovatni uticaji koje su ovde različite kulture ostavljale, kao retko gde. I ta neverovatna šarolikost života zapravo i njegovih pojavnih oblika koje takođe kao retko gde možete vidjeti. Ali s druge strane, nažalost, balkanska pravila su i ovo o čemu pričamo. Ta jedna neverovatna potreba za neustrojenošću, neuređenošću, za improvizacijom u svemu i svačemu. Tako da ono što je i lepo, kada se prenese na uređenje društva, ne može se praviti i za tu pitu, siguran sam postoje neka pravila, ali je tu neka vrsta improvizacije i dozvoljena. Je li tako? U uređenju društva ne smemo, moramo shvatiti da ne sme biti te improvizacije i da tu pravila moraju da budu veoma kruta i veoma stroga. A na prvom mestu ovo o čemu sam pričao. Mi moramo nekako to, čim se ukaže prilika, postaviti bukvalno kao osnovno pravilo. Ok, tretirali smo zakone kako smo tretirali, moramo shvatiti da je put izlečenja najkraći to da sada postanemo svesni da je to osnov uređenja i da ako se zakon i u jednom slučaju ne primeni, da on više nije zakon. Da on više nije to što je, jer to je smisao zakona. Znači, ovo što piše ovde je naš dogovor kako ćemo se vladati u ovoj kući, na ulici, u društvu, u državi. Ako se jednom prekrši to pravilo, otvorena su vrata pakla. A mi mnogo češće kršimo nego što poštujemo. Zato što se nema taj osjećaj da postoji kažnjivost i da može da se primeni dokle god si na određenoj strani. A u plastičnom primeru, kako izgleda krivični postupak, o tome ste puno pričali u posljednje vreme za recimo na izbornom danu onaj ko učestvuje u kršenju izbornog zakona. Kako to plastično izgleda? Kako izgleda taj sam postupak i koja je kazna? To me baš interesuje, jer to nikad niko nije objasnio. Recimo, gomila ljudi koji, pretpostavljamo, se bave izbornom prevarom, utiču na neke druge ljude kako da glasaju i ostalo. Šta je kazna i kakav je postupak dokazivanja, mada ste i to rekli, da će biti svedoka saradnika dosta. Pa evo, ja sam
rekao, ovaj, kada dođe do nekakvih promjena u društvu, svedoci, saradnici niču kao ovaj, pečurke posle kiše. Ne moramo ići do samog izbornog dana. Ja sam nedavno ponovo izazvao gnev ovih političara naših vladajućih kada sam rekao da ovo što je CINS utvrdio, ovo zaista neverovatno istraživanje sa neverovatnim rezultatima, je ozbiljan pokazatelj o tome da je da je ovde verovatno reč o masovnom vršenju krivičnih dela. Ta tvrdnja koja se vidi na tom snimku, koju naravno treba proveriti, videti izvor, naći te osobe koje se tu pojavljuju, to radi tužilaštvo, odnosno trebalo bi da radi, taj dijalog, dobit ćeš iznos taj dan ili neki drugi dan, ali prethodno ideš i moraš da nam dostaviš da si glasala za partiju, to je čisto krivično delo. I samo davanje pare, poreski prekršaj. A dalje sada tu bi tužilac što šta mogu iz tog snimka takođe da ispita. Ovo je čisto izborno krivično delo. Znači to da bilo ko vama, meni ili bilo kom drugom nudi novac, kaže se, ili kakvu drugu korist pod uslovom da glasate za određenog kandidata ili ne glasate ili na bilo koji način vašu volju izbornu menja, je krivično delo, samo po sebi, tu nikakve dileme nema, mislim, to što se javlja predsednik i ljudi oko njega da nam objašnjavaju kako to nema, mislim, time se bavim čitav život, to je čisto krivično delo. E sad, čitav niz tu se pitanja postavlja iz ovoga što je CINS uradio, a što nije prva tvrdnja takve vrste, ne čujemo mi to prvi put, samo što je ovaj put to dokumentovano. Odakle je taj novac? Znate, to dobit ćeš na ruke tamo taj novac koji je ponuđen toj nekoj devojci koja je učestvovala u razotkrivanju svega toga, nije samo njoj ponuđen. To je tako očigledno rade ti call centri, pa sad puta koliko ljudi, puta call centara, brzo bi tužilac mogao da sastavi dva i dva da vidi koliko se tu novca vrti u opticaju. Verovatno bi bile zastrašujuće cifre. Odakle je taj novac? Šta je njegovo poreklo? Svašta tu može biti. Pranja novca, poreskih utaja. Ja se sećam uvek i onog sada već više puta citiranog razgovora predsednika i čini mi se u Insajderu, kada je on novinarki Brankici, ja mislim Stanković, objašnjavao, kada je pita, pa čekajte, kako se sad to pojavljuje više puta lica uplaćuju iznose ili jedan uplati više i uopšte te malverzacije oko uplata, pošto su limitirani iznosi koje pojedinci mogu platiti, kada on objašnja pa to otprilike izgleda tako, sedimo u kafani pa sad ti ne može preko ovog puta, pa ja tebi dam pare, pa uplatite svi vi, pošto su otkrili valjda isto u tom istraživanju da ljudi koji su primaoci socijalne pomoći uplaćuju donacije stranci. Tog trenutka je zapravo predsednik pred kamerama opisao krivično delo pranja novca. Ali nikoga nije pitao. Jel to kad vi radite, ako je to mehanizam, ja svoj neki keš dajem različitim ljudima da uplate, to je pranje novca. I tako dalje, i tako dalje. Znači, to je čitav niz potencijalnih krivičnih dela. Znači, što bi se rekao, jedna prava bašta za tužioca koji bi krenuo da radi, ali mi kao što vidimo i kao što je uobičajeno u takvim situacijama, tužilaštvo mrtvijem snom spava i time naravno dolazimo do još jednog strašno velikog problema ovog društva, zbog kog je takođe proglas rekao ljudi doteralo je do duvara. Koliko vam je u svemu tome pomoglo pisanje? Koliko vam je pisanje bilo otklon da možete nešto da napišete, da ipak zadržite mirnu savest, da neke stvari napišete, a da ne bude da ništa niste rekli.
Apsolutno jeste. Ne da ništa nisam rekao, ja sam i ovako govorio, ali sam kada sam otkrio izražavanje kroz ovu vrstu pisane reči, otkrio da, u kojoj meri je fikcija blagotvorna i u kojoj meri ona pruža jedno neverovatno polje slobode, koje se ja trudim, odmah da kažem, da ne zloupotrebim ni jednog trenutka. Slobode u kom smislu? Puno stvari čovek koji je prošao put kojim sam ja prolazio sazna. Ali sudije po prirodi zanimanja govore isključivo dokazima. Vi puno puta znate da se nešto događa, ali nemate prosto dokaze za to. Dokaze, da kažemo, pravno relevantne. Koji bi, i onda često možete doći u situaciju da, iako znate da se nešto dešava, da to kažete, a da vas ovaj ko se nađe direktno ili indirektno prozvanim pozove i da kaže, ok, sad ćemo to da vidimo na sudu, gde su ti dokazi za to što tvrdiš, i onda se dolazi do jedne paradoksalne situacije da onaj ko zapravo obelodanjuje zločin postane zločinac, jel te, u tom postupku. E, fikcija je među mnogim drugim oblastima i tu sjajna, tu možete kažete puno toga što znate da se dešava, a zašto ne morate da dokazujete na sudu, i nije potrebno. Jer je dovoljno to što ćete skrenuti pažnju velikom broju ljudi, čitalaca, da eto da tako kažem, obrate pažnju, a neki od njih će tokom života vrlo verovatno biti u poziciji da dokaze za to i nađu. Kažu da najbolje dela fikcije nastaje u pitanjima šta ako. Pa i to, ja verujem da je nastaju na različite načine, ja sam pronalazio put za pisanje i u situacijama gde sam za predloške poput Dece zla i Ostrva pelikana imao nekakvu priču koja se dogodila u realitetu, pa je onda utopio u fikciju, a i u eto, kao u Rudniku, gde je za predložak zapravo uzet čitav niz nekakvih događaja i promišljenja koje nisu imali direktnu podlogu u realnosti. Kako bih rekao, ljudi stvaraju na potpuno različite načine, to sam odmah naučio, ima bezbroj priručnika o tome kako pisati i kako ja sve skloni da nekome ko bi me sad pitao šta tu raditi, kažem, može nešto pročitaš da neke osnove shvatiš, ali zapravo kao verovatno retko gde pisanje se istražuje, upoznaje i uči kroz pisanje. Tu prosto pronalaziš neki svoj glas, padaš, ustaješ, grešiš, praviš brljotine, ispravljaš te brljotine i to je kao retko koja delatnost, čini mi se, jedna prvo osamljenička stvar gde si permanentno zapravo u oblikovanju samoga sebe i doći ćeš do nekle, od nekle nećeš moći ili će te ograničenost trajanja sprečiti da odeš dalje, ali je neverovatno uzbudljivo i jer si zaista takmac samom sebi. Pobeđuješ sebe, pobeđuješ svoje limite, istražuješ svoje limite i tako dalje i u tom procesu u sve to ostaju i nekakve stvari iza tebe. Jel blog pomogao? Koliko sam već 10 godina kako da više ne, od bloga? Kako da ne? Blog su bili moji početni. Ja sam od uvek voleo pisanje i čitanje, naravno. To su paralelne stvari koje ja sam uvek jako puno čitao ovih nestručnih stvari, čak sam eto, pogotovo na fakultetu i posle diplomskih studijima, kad mnogo morate čitati stručne literature, osjećao stalnu potrebu da se nekako od stručne literature lečim beletristikom, koju sam uvek voleo. To je verovatno nekakav spontani proces, kao što vam organizam
zatraži kad previše jedete ili pijete nečega, nešto drugo, tako ja mislim i u čitanju. A pisanje sam uvek voleo i različite stvari sam piskarao od najranije mladosti, nekad pesme, nekad beleške, nekad sam, eto, pomenuli smo sad kao klinac sa sestrom, pravili smo svoje novine porodične. Uvijek je neka vrsta pisanja tu bila, ali sam nekako sve to do zrelih godina sam sebe zaustavljao u toj ideji da se otisnem i u najkompleksniju formu pisanja, kao što je romano pisanje. I onda sam sve tako nešto okolo igrao, te blog, te kratke priče, te ovo, te ono. I na kraju sam se, eto, upustio i to, ajde, rekao da probam, a zapravo često me pitaju šta te je podstaklo. Podstakli su me između ostalog ovi Skandinavci i njihovi trileri u jednom trenutku, iako sam recimo sjajno, kad sam otkrio i Lašona i druge Skandinavce, shvatio da oni to stvarno dobro rade, ali mi je negde bilo, eto, kao, Skandinavci postadoše sad nekakva noir škola skandinavska, sve je to super, ali kao de Skandinavija i trileri, a s druge strane jedna potpuna nezainteresovanost domaćih pisaca za nešto što je, nažalost i na sreću, nama imanentno, mi triler ovde živimo non stop neku vrstu, i rekao, ne možete nam baš sve oteti, i naftu, i ekonomiju, i sve, dajte nam bar triler. Triler ne damo. Ostavite, a onda činjenica da se stvarno sretao često i u svojoj praksi sa nekakvim interesantnim, ne samo trilerski interesantnim slučajima, nego i moralno, etički i takvim pitanjima, i eto, stica i svega toga je bio dovoljan da probam i da krenem u pisanje dece zla, i sad sve ostalo je tu jedan verovatno i neverovatan stice okolnosti, taj roman je onako baš eksplodirao među čitaocima, i sad sa serijom i sa svim tim, na najbolji način nisam mogao zamisliti. Serija je odležala malo. Da, serija je snimljena, boga mi, ja mislim, pre jedno 2,5 godine, ako ne i više, i od tada se puno puta pojavljivala informacija, će biti emitovana ovde, pa se odlaže emitovanje, pa će biti, pa se odlaže. Možda je to ko sa rakijom i pršutom. Da, dobro što je odležalo. Šta god da se dogodilo, reakcije koje vidim, i to ne samo kod nas, evo ja sam poslednjih nedelju, desetak dana, za jedno 3-4 zaista ozbiljna i velika hrvatska časopisa dao intervju, jer je tamo serija događaj, pa ne znam, u Bosni, pa u Crnoj Gori, pa zaista se neverovatno to sklopilo sa tim što je ona na HBO prva serija iz Srbije koja je prikazana. Ja sam mislio da će to ipak manje biti gledano, jer kao HBO pretplata, pa ljudi imaju i nemaju, međutim to je nekako planulo i išla je od usta do usta. Da, samo me interesuje, to mi je potpuno, meni bar za region logično, nego me interesuje da li HBO ima one neke regionalne, tipa Evropa, Amerika i ostalo, da li ima u tom delu, da li je svuda puštena ili je... Ja moram priznam da nisam tu najbolje informisan. Tipa ono kao na drugim nekim platformama, ono što može da vidi neko u Holandini, isto baš što mogu ja. Koliko sam shvatio, sada u decembru kreće i za ovu srednju Evropu. Mislim da je Bugarska, Rumunija, Slovačka, Češka i tako dalje. Sad, kako oni to puštaju, ali koliko sam shvatio, ona će biti u celoj Evropi prisutna. Naravno, s titlovima, sa svim tim. Tako je spakovan taj program da ide svuda. I tek tu će me naravno zanimati, jer ja mislim da je priča koju ona priča uopšte nije vezana samo za ovaj prostor, i da jako će me zanimati sad tek... Ne, skroz je ono, u rangu true detektiva. Da, reakcije ovih ljudi koji, eto, nisu imali to direktno iskustvo sa ovim prostorima i problemima na ovim prostorima. Kad bi bio oči kad su vam rekli prvi put na HBO i ostalo ste mislili da... Da se neko sprda, je li? Pa ne, nisam mislio da se sprda, zato što to, ja sam dugo pratio sa
producentima, sa Firefly produkcijom, to šta se oko serije dešava, povremeno su me informisali dokle je to došlo, gde je zapelo, šta ide dalje i tako dalje. Tako da je ta priča bila tu negde već da je HBO zainteresovan. Međutim, kao čovjek koji je naučio da je skepsa nužna ovde u svemu i da se nikad, pogotovo mogućnost dobrih informacija, ne uzme zdravo za gotovo, ja sam do zadnjeg momenta i onda se sećam kad su mi javili, bio sam na placu, što sam tamo sekao drva, bukvalno, i rekli, kaže, ne, zapravo sam video najavu na HBO i kao, ovo stvarno će krenuti, tako je bilo super, super osjećaj. To je bilo to. Da. Stalno se priča za Decu zla, da je to fenomenalna priča u smislu sprege medija, vlasti, pravosuđa. Koliko je to neiscrpan izvor za dalje? Da li možemo da očekujemo ono nešto kao true advokat, kao što imamo true detektiva, američki, tako da bude? Da, pa meni se evo recimo true detektiv, koliko me oduševila prva sezona, toliko posle nisam nešto se našao na tome. Ne znam, ne mogu da kažem ni da ni ne. Ono što je sigurno, evo kao što vidite, Deca zla kada su izašla, ona su zaista za vrlo kratko vreme kao roman postigli neverovatan ovde uspeh. Ovo sad već su izdanja koja, ja ne znam, ne tvrdim, ali ne znam, pitaću evo da li su uopšte zabeležena toliki broj izdanja. Verovatno jesu neki romani, ali idu i dalje, ljudi i dalje to čitaju, doštampavaju se te knjige. I najlogičnije bi bilo posle tog romana da neko kom je prvi roman tako dobro prošao nastavi u tom istom stilu Deca zla 2 ili neka druga priča Nikole Bobića, i to bi verovatno svaki izdavač poželeo i povuko za ruku pisca, aj nastavi sad ovo. Međutim, nakon toga je izašlo Ostrovo pelikana, potpuno drugačija priča koja nema nikakve veze sa prvim romanom, jer sam ja prosto u tom trenutku, kao verovatno što radim i većinu drugih stvari u životu, osetio da je to priča koju je potrebno ispričati. Isto unutarnji taj neki moj glas, kao i učestvovanje u Proglasu, da je to nešto sa čim ja treba da izađem pred čitaoci. Ispostavilo se opet da je baš super što je tako bilo, da su čitaoci jako prihvatili tu priču. Naravno, uvijek ima oni koji kažu meni se više sviđaju Deca zla, meni se više sviđaju Ostrvo pelikana, meni je ovo bolje. Ja ovu drugu grupu mnogo više poznajem. Da. Onda je Rudnik potpuno pa treća neka i stilski, i žanrovski, ako hoćete, i kao priča što govori, pa evo i ovo sad što pišem, što još uvijek je u vrlo krokiju nekom nastajanja, kao da te priče nemaju nikakve zajedničke tačke, a zapravo ja ipak mislim da imaju. One su stilski, žanrovski, da tako kažem, i kao priče vrlo različite, ali ja mislim da postoji jedna nit koja se kroz sve njih provlači. Očigledno tema koja mene i dalje inspiriše, to je ispitivanje uzroka i mogućih, da tako kažemo, ovih lekova za zlo. Za zlo u ljudima, za zlo u čoveku, za zlo u društvu. Jer sva tri romana su negde, imaju to kao poveznicu, iako, kao što kažem, pričaju sasvim različite priče. Zato ste napisali na jednoj od ovih korica, ne možeš razumeti zločin ako ne razumeš počinioca. Pa da, to je izvučeno kao deo nečega što govori advokat Bobić. Ali pričao sam o tome i pomenuo sam to prilikom prošlogodišnje promocije Rudnika. Filip David je govorio na toj promociji i onda smo pre početka promocije pričali o tome, o romanu Rudnik, kada mi je on rekao, a ponovio je to, čini mi se, tamo, da i on pokušavao kroz svoje pisanje i razmišljenje da uhvati tu nit, šta je to što nas u toj meri opredeli kada čovek čini tako stravična dela, i da kaže, ceo život sam to pokušavao da uhvatim i nisam uspeo.
vrlo je, vrlo je kompleksno. Znači, i ja imam taj osjećaj da koliko god mi se učini da se primaknem i kroz primarni posao i kroz, evo, pisanje, da se primaknem tome da definišem i uhvatim u čemu je stvar sa zlom, da se nekako to uvek na kraju izvuče i da ne uspem. I uspem možda neki deo da osvetlim i da pronađem, recimo, čini mi se da sam blizu toga da zaključim, ne znači da budem u pravu, ali da zaključim da je jedini lek, da tako kažem, za zlo nešto potpuno suprotno onome što mi kao civilizacija primenjujemo, kazna, da je lek za zlo zapravo obrnuti pol, a to je oprost. Jedino protiv čega zlo nema reakciju, nema nastavak. Krug zla, i to je ono o čemu romani govore, ti krugovi zla koji se koncentrično šire. Jedino u mom dosadašnjem iskustvu postoji šansa da budu prekinuti kada nastupi oprost, koji je jedna potpuno uzvišena i daleko moćnija poruka od svega onoga što mi inače civilizacijski primenjujemo. A da li nekad treba da zaključak bude i u mašti čitaoca? Počinje iz mašte pisca. Svakako, svakako, i to je najlepši deo ovoga čime se eto sad već, pa koliko, 6-7 godina bavim i kroz romane. Susreti sa čitaocima, recimo, otvorili su mi tu jednu dimenziju koju nisam bio svestan. Najlepši deo je kada čitalac, to se povremeno desi, svojim komentarom ili pitanjem ili razumevanjem štiva, shvatite da je otišao dalje od vas kao pisca. Da. To je fenomenalna stvar. Neko bi rekao, pa kako ti je fenomenalno, on je tebe, pa baš je to fenomenalno. Tog trenutka kad si ti tekst pustio među čitaoce, on u punoj meri prestaje da bude tvoj. Svako njegovo čitanje je legitimno i svako čitajući zapravo i sam piše roman i priču i ja bi bio presrećan kada bi znao da će jednoga dana, kad me možda i ne bude ili kad budem senilan i zaboravan, neko uraditi svoju verziju ili nekako parafraziranje Ostrva pelikana ili Dece zla, otići dalje u promišljanju toga što je tu samo ocrtano ili zasađeno. To je ta lepota komunikacije gde naše misli, ideje ne prestaju na tom koraku, izašle su iz vas i sad je to moje. Ne, ti si to bacio kao onaj komičak, a neko je tamo uzeo i od toga napravio... Ili to seme, pa nešto nikad iz toga ima. Tako je. Jako mnogo američkih, ono, mislim, sad ne mora da budu samo američki, nego stranih autora zapravo ima jako mnogo dela koje su nastala kao fanfikcija, koje su uzela neku osnovu iz dela. Od dela i ne mora, i to može biti bolje od toga što si ti u početku zamislio. Nekoga je to inspirisalo na način kao u muzici, ono, kada žica zavibrira malo ovde, a tamo negde napravi, jel tako, daleko veći eho i zvuk. Da, neko uzme i nastavi, napravi celu seriju redakcije, ono, da. Pa iz moguće, Deca zla, da li to, da li, kažem, meni je ta ideja, recimo, oprosta koju smo sada pomenuli, strahovito interesantna, i kao ljudi koji su za to kadri, I eto, i ispitivanje toga, da li je možda to zapravo nešto što kao civilizacija nismo u dovoljnoj meri promišljali i eksploatisali. Jedan od poznatih primera su recimo te istine za Komisije za istinu i pomirenje, koje su bile prvi put u velikom obimu u Južnoj Afričkoj nakon pada Afričke republike. Meni je to tad bila vrlo interesantna ideja i pokazalo se da su mnoge stvari zapravo dolazile na drugačiji način. Jer mi, kao vam kažem, meni to deluje kao u organizmu. Znate, kad se borite 100 godina na isti ili 1000 godina na isti način
I maligne ćelije nađu svoj odgovor i već se prilagođavaju onome što znaju da će ih sačekati. Mm. Ali kad promenite terapiju, one odjednom ne znaju šta ih je snašlo. Tako da recimo, to su jedna od tema koje mene jako zanimaju, što je paradoksalno, jer kao sudija ti si naučen, ti si tu samo da na toj skretnici vučeš taj jedan potez. Napravio si to, ulazi, izlazi, ideš tamo. Napravio si to, ideš tamo. Međutim, kao što vidimo, mi problem zla u društvu koje reaguje zlom ne rešavamo, šta više. U dobroj meri ga možda možda smo još bliže, da tako kažemo, društvu masovnih zala nego što smo bili ranije, pre 50-100 godina. Iako mislimo da mi to danas najefikasnije radimo. Tako da te teme mene interesuju u kojoj meri je moguće makar sporadično odgovor ponuditi drugačiji. I onda će možda neko, možda će nekog to zainteresovati za 50 godina i napravit će, eto, priču samo iz toga. Da, ali samo u fikciji očigledno. Pa dobro, fikcija, da, u fikciji u početku, a onda te stvari mogu da se prenesu i na realni život. Meni je recimo, kada je čitava ta halabuka oko slučaja koji je poslužio recimo kao osnova za Ostrvo pelikana, bila, ja sam puno puta rekao, ja bi sad potpisao da 6 meseci traju ovi ataci na mene. Prvo, naviku sam, ništa novo neću čuti u njima. Kada bi, recimo, problem ranih romskih brakova, kojim se bavi ta priča, za ovo društvo ozbiljno uzelo i počelo njima se bavi. Odmah rekao, gde treba da potpišem da ovi skupštinski tamo pljuvači još žešće 6 meseci, ali da se ovo... Međutim, ja sam znao da to neće biti slučaj, da će to poslužiti kao još jedan u nizu ovih napada, poput Gnjilanska grupa, poput, ne znam, ide u ambasade, i tako se i dogodilo. Ali zašto kažem, nekada literatura uspeva da prenese, sad mi je, puno puta čujem da je roman doveo do toga da se o toj temi u različitim forumima, pa i na tribinama raspravlja. Da je taj predložak fikcije, jer tu nije opisan stvarni slučaj, poslužio da se o toj temi pregovore. Naravno da to nije dovoljno. Naravno da to ne može promeniti. Ali to je recimo jedan od velikih problema ovog društva, nevidljivih problema ovog društva. Ne samo rani romski brakovi, ali i oni, nego uopšte položaj romske zajednice koja stotinama godina živi pored nas, a kao da je nema. Su ljudi nevidljivi, koji su tu svuda oko nas, a kao da nisu. I to je, da kažem, možda ta neka iskra kad fikcija može svojom snagom, eto, možda će jednog dana, ja se nadam, biti film ili serija i po tom romanu snimen, pa će se o toj temi odjednom progovoriti ozbiljnije ili mnogo ozbiljnije nego što se sada čini. Što ih je Kusturica pominjao. To je bilo, bukvalno za neke ljude jedini dodir sa tim pričama raznim. Pa naravno, sad, bez želje da ulazim, naravno, to umetnička dela i nesporno su i tu, ali i nije svejedno na koji način u jednoj temi pričati. Dom za vešanje i ono, i trafficking su ozbiljno demonstriran. Ali hoću kažem, nažalost, mi smo i te kasnije filmove pogotovo doživjeli kao neki, eto, deo gde se o temama o kojima pričamo, kojih je puno, nedovoljno ozbiljno debatuje. A strašno je puno tih tema kada je o romskoj zajednici reč. Koliko oni uopšte, recimo, imaju prava u ovom društvu? Da li su oni zapravo najdiskriminisanija grupa u našoj zajednici? Najpodložnija manipulacijama i tako dalje i tako dalje. To su teme, to su ozbiljne teme za jedno društvo, jer to su takođe građani koji žive pored nas
i ustav, ja se stalno na to vraćam, govori da imaju jednaka prava. Da li vidite ekranizaciju Ostrva Pelikana? Ja se nadam, neki razgovori su i postojali i postoje, ali naravno, od ideje do realizacije uvek i ovo je trajalo, mnogo duži put i to je trajalo i nadam se da će i ovaj uspeh Dece zla sada pomoći, jer ja recimo, subjektivan sam, naravno ja smatram da su i druga dva romana jako filmična i da oni imaju definitivnu mogućnost da prožive svoj neki život i u toj drugoj umetnosti filmskoj. A imate to kad pišete kao predstavku, ono, kao jedan od, ono... Nemam nikad ideju, ovo ću pisati kao... da bude film, ali ono što je moguće, je, ja sam jako vizuelni tip, i kad učim i kad stvaram, ja mislim da prvo stvaram očima, pa onda tek to prolazi kroz mene. Tako da je moguće, obično ljudi kad pročitaju romane moje kažu, ja sam baš slike video kao u filmu. E sad, moguće je to zato što sam i ja, pišući prvo video slike, pa onda pokušao te slike da prenesem. To je čarolija pisanja koju nekad uspete da uhvatite, nekad ne uspete. Verujem da se to dešava i velikim piscima. Jer vi sedite u toj nekoj prostoriji ispred tastature ili sa olovkom i nemate pojma zapravo kome se vi tamo negde napolju obraćate. A pokušavate da im prenesete kakvog je ukusa ova kafa ili koliko je hladno na toj klupi i tako dalje i tako dalje. I sad vi bacite tu svoju poruku u boci i pojma nemate kako će ona tamo biti prihvaćena. I tek kad čujete da je tamo negde, ko zna daleko, ona prihvaćena i da ste dobili sličnu reakciju kakvu ste i vi osjećali, onda kažete, uspeo sam. To je bilo dobro. A kažem, ponekad, naravno, puno puta dobijete, totalno nisi uspeo. Ništa kod mene nije upalilo i to je okej. A najlepše je zapravo... kada dobijete ovo što sam malo pre rekao, kod mene je ovo izazvalo to, a ja o tome nisam ni razmišljao. Upali neku lampicu koja nikakve veze nije imala ni u mojoj glavi, ili mi se činilo da nije imala. A konkretno na seriji na Deci zla, ste sarađivali sa rediteljem oko nekih scena? Niste uopšte sarađivali? Kako je to bilo? Bili su korektni producenti, oni su, delom je to i ugovorom bilo regulisano, oni su mi svaku prvu epizodu scenarija slali na čitanje i na eventualne korekcije, a ja sam opet s druge strane se trudio, a i to je delom ugovorom bilo definisano, da ne budem od onih pisaca koji sad kao moraš da prepišeš moj roman. To nije smisao, to je novo umetničko delo, tu je drugo autorstvo, tu su autori, scenaristi i režiser. Po motivima ove knjige, ali su zaista u značajnoj meri propratili tekst romana i naravno dodali neke momente. Bilo je bitno i po našem prvobitnom sporazumu, a i nečemu što sam ja jedino pristao na to, da se ključne postavke romana poštuju. Da to ne bude sad nekakva druga priča, znači ne ključni elementi romana, da tako kažemo zaplet, motiv izvršioca i tako dalje, da to ostane u seriji i mislim da je to i ostalo. A vizualno? E sad, to je uvek, kako kažem, to je teško, ima uvek, da, ima stvari koje su potpuno drugačije od onoga kako sam ja zamišljio pišući, a ima i stvari koje su gotovo identične kako sam zamišljio i na jednom setu čini mi se da sam rekao, recimo, Jovani Stojiljković, da je ona... kao da je bila u glavi mojoj kada sam pisao novinarku iz Dece zla, da je potpuno prenela, nisam nikad imao ni predstavu, ni da će biti serija, ni ko će glumiti, ni bilo šta, ali da je ona najdoslednije izašla iz, poklopila se sa onim što je bilo u mojoj glavi kada sam, tako da ima i jednih i drugih primjera. Koliko je Radovan različit od Nikole?
Radovan je dosta različit od Nikole u romanu, ali i to je bila jedna od sloboda produkcije s kojom sam se složio. Oni su najpre želeli da imaju nešto mlađeg advokata, priču su želeli tako da postave. Nikola Bobić u romanu je nešto stariji. I tu sam imao u startu možda najviše nekakve onako i sumnji, ako sad podmladimo tog advokata, ako bude tako malo ipak i uštogljeniji u odnosu na... Međutim, ispostavilo se na kraju, pogotovo i prvi put kad sam gledao seriju nakon montaže, a i sada naročito, da bez obzira što je on drugačiji, da je uspeo do kraja da me ubedi kako se zove Radovan u svoju verziju tog lika, nekako je od početka do kraja zaokružio. I mislim da kako epizode idu, tako je i kroz scenariju i kroz režiju njegov lik sve dublji i dublji i sve ga više prihvatamo i napravio je nešto novo dobro. Eto, to hoću kaži, drugačije od onoga što je napisano, ali dobro i novo. Nekako je zaokružen taj njegov lik. Za kraj, Radovan je glumio u Vremenu zla, u Deci zla, jel se nazire Kraj zla? Ne. Za Radovane ne znam da li će nastaviti, ja se nadam iskreno da neće, da tim putem da će i nešto drugo biti, a mislim da da. Mislim da da i da svaka energija i svako to ustajanje iz početka ove naše priče, proglašavanje, je uvek izazov vremenu zla, možemo da kažemo, slobodno vremenu lošem, vremenu gde su i mnogi, nažalost, ljudi koji su se loše i zlo ponašali, diktirali tempo i uslove. Ja duboko zaista verujem da, bez obzira što je često vidljivije, ponekad deluje moćnije, zlo nikad u konačnici nema šanse sa dobrim. To su večne te teme večni tasovi, ali na kojima će zlo uvek biti slabije od energije koja se bori protiv njega. To je energija dobra, energija osmeha, energija pozitive, i mislim da će se to i ovde relativno brzo dogoditi. Hvala puno. Hvala vam. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu Još podcast 1. Ovo je bio moj razgovor sa sudijom i piscem Miodragom Mišom Ajićem. Hvala vam što ste uz nas. Ostavite nam neki share, like, subscribe. Preporučite nas prijateljima ili pogledajte neku od starijih epizoda. Hvala našim sponsorima, Beans Coffee, s kojim sam razgovarao sa svojim gostom, Skandinavijan dizajn stolicama u kojima smo sedeli i Growing Masters, u koji se pobrinu za to da sijam u svakoj epizodi. Linkovi do naših sponzora su u opisu ove epizode, kliknite na njih, podržite time i njih i ovaj podcast. Vidimo se i slušamo sledećeg četvrtka. Ćao, ćao, bye, bye.